Pravo je zadovoljstvo imati sagovornicu kakvu ja imam večeras. Moja koleginica Mirjana Nikić, novinar i urednik u izdanjima politike, je specijalista za specijalne izdanje i specijalne stvari uopšte. Povod za večerašnje druženje su upravo posebni dodaci politici, ali takođe i sve ono ostalo što je ona do sada radila u svom životu i nadamo se što će još mnogo, mnogo dugo raditi. Hvala što ste me pozveli i na svim lepim željama, naravno, pre svega se nadam da čitate naše dodatke koji su u poslednje vreme doživjeli ekspanziju. To su politikini ne samo stalni i prošireni sada, nego i specijalni politikini dodaci, poput dodatka poput dodatka o hlebu koji je nedavno izašao, na kom sam radila, i poput dodatka o lekovima koji će izaći 23. oktobra i koji se najozbiljnije sprema u našoj redakciji. Razlog da najavimo ovaj dodatak je jedan poseban intervju sa ministarkom zdravlja Slavicom Đukić-Dejanović, koja je u tom dodatku, u tom intervjuu najavila i neke ekskluzivne novine u našem zdravstvu, poput novih specijalizacija, poput sređivanja stanja na tržištu lekova, podsticaja farmaceutske industrije i naravno glavna novina je da će građani na recept moći da kupuju i u privatnim i državnim apotekama isti lek. Miro, koliko se rad na tim posebnim izdanjima razlikuje od klasičnog rada novinarskog u štampanim medijima? Da, veoma se razlikuje od onoga što sam ja radila kao novinar političke rubrike na kojoj sam provela sve u svemu sa praćenjem Skupštine grada nekih oko 18 godina. Taj rad se veoma razlikuje, na izgled je mnogo opušteniji, na izgled je mnogo lepši od onog stalnog stresa koji vi imate kao skupštinski izveštač. Ja sam izveštavala iz vlade jedno vreme, to tim je stres još veći, ali je veoma naporan taj rad. Napraviti dodatak od 16 stranica sa svim slikama, zajedničkim prelomom sa dizajnerima koji su zaista vrhunski u politici, ali ipak vi morate raditi sa njima. To nije ni malo lako osmisliti, dodatak napraviti, ostaje se na prelomu broja, kako mi to kažemo, prelomu, odnosno sklapanju tog izdanja do 11-12. Pa jednom prilikom je poslednji autobus pobegao meni i dizajneru, Žarku Milenkoviću, i tu anegdotu dan danas prepričavam. Kakav je odziv publike? Odziv čitalaca je veoma dobar. Čini mi se da čitaoci u poslednje vreme generalno novine, ne samo naše, kupuju zbog dodataka više nego zbog samih izdanja, jer ih, zato su dodaci na neki način i smišljeni kao komercijalni, jer ljude zanima da pročitaju nešto više, nešto posebno što ih interesuje, a mi se baziramo na dodacima koji će privući veliki broj ljudi. Pa imamo stalne izdanja kao što su dodaci putovanja, veoma popularan dodatak, dodaci zdravlje, zdravlje u tanjiru, dodatak moja kuća, dodatak posao, imali smo i eko dodatak privremeno ne izlazi, ali će izaći, treće doba, isto izlazi tromesečno, poljoprivreda. Znači, brojni su dodaci redakcije dodataka politike. A kako na to reaguju? Pored onih stalnih redakcijskih sam. A kako na to da reaguju ovi sponzori, da kažemo? Pa, sve, čini mi se da je situacija sada malo bolje. Jedno vreme bio totalni pad oglasa i u oglasnom prostoru. Sada mi se čini da se situacija popravlja. Dodaci imaju oglasa. Ne može da bude idealno u zemlji Srbiji u kojoj zaista ljudi grcaju poskupljenjima trenutno. Mislim, bore se sa poskupljenjima. Ali koliko se može, zadovoljni smo. Kako se stiže sa onim ostalim radom, onim što je možda bilo ono što je karakterisalo Miru Nikić više godina? Da. Pa ja pre svega volim da pišem, ti to znaš, mi smo svi upoznani u jednoj takvoj situaciji kada sam ja pisala o Kladovu i Dunavu, odnosno o Đerdapu, i zaista smo se jako lepo proveli krstareći brodom po svim uvalama oko Đerdapa i Kladova. Ja sam tamo provela 2 dana kod Alasa, ako se sećaš, i tako. Mislim da to obnavlja ćelije, prosto taj putopisački rad kome si ti sklon. Znači, putopisi i reportaže su nešto što mislim da svaki novinar može da poželi. Ja bih to videla kao vrhunac, ne Skupštinu ili prvu stranu, već bih to videla kao vrhunac novinarstva, jer kada ljudi zaista primete da u tvojim reportažama ima nešto posebno, to se već graniči sa kvalitetom
dela, knjižnog dela, znači primećuje se neki tvoj rad koji je karakterističan i da se nije primetio, ne bi nastavila da pišem reportaže i ne bi napisala u poslednje 4 godine priličan broj reportaža koje ću verovatno i sabrati kad stignem u neku priču za putnika i slično. Ali jednostavno ti si mi rekao da je to razlog što me zoveš u ovu emisiju i ja sam ti zahvalna na tome, zbog toga sam, na to sam najviše i ponosna i nadam se da ću nastaviti da pišem. Što se tiče pisanja, ti moji putopisi, mogu samo da primetim, su samo nastavak pisanja koje sam ja uobličila u 2 do sada književna dela. To je moja zbirka pesama Plašljiva reč i malo pre sam pitao da navedem i Izlet ptice iz tvrđave, roman koji sam izdala 2002. godine. Malo su se neprilike izdešavale u našem listu, u našoj zemlji i tako dalje, zbog kojih sam ja jedno vreme odložila tu olovku na stranu, počela da pišem reportaže, ali mislim da ću se tome vratiti čim pre. Eto, toliko o tome. Što se tiče moje karijere u politici, mogu da kažem da sam radila sve što jedan novinar može da radi i na to sam ponosna i želela bih da sve to jednog dana uobliči u neko još bolji deo. Kako vidiš položaj novinara danas? Položaj novinara nije ni malo slavan. Mi smo se u politici organizovali u više navrata. I ranijih nekih godina i 2008. kada je osnovan Sindikat novinara politike. Međutim, uprko svemu tome, prilike su takve, smene vlasti su takve, često u Srbiji. Jednostavno, ljudi su slabi, postali slabi, popustljivi su na nemaštinu, popustljivi su na poskupljenja, popustljivi su na strah od gubitka posla. Jednostavno, smatram da nikad nije postojao, bar od kad ja radim za ove 22 godine, neki ozbiljniji novinarski front koji bi se suprotstavio jednoj priči da novinar mora sve da trpi, sve da radi. Smatram da su novinari školovani ljudi, da su novinari ljudi koji nešto znaju, što si sam, znači uložio si u neko svoje znanje, uložio si u neki svoj rad, tu su i neprospavane noći, neprospavani dani, odnosno neocanjani dani, znači gubitak privatnog života, mnogih trenutaka privatnog života i mislim da niko nema prava da novinare tretira kao ljude u svačijoj službi. A koliko su za to zaslužni ovi iz tabloida, žute štampe i ostalog? Sad, šta bih rekla, žuta štampa. Žuta štampa je posljedica promjena u društvu. Mislim, kako u našem, tako i u drugim društvima. I ona se obično javlja u vreme kriza i u vreme kada ljudima nešto treba da svrati pažnju. To je poznato, nisam ne rekla ništa popularno i novo. Tako da, sama žuta štampa je produkt nečeg drugog, ne samog udara na novinare. Ali, naravno, mnogi novinari su to videli kao priliku za posao i pristaju na sve, pa i na neke paprene, onako, ponekad izmišljotine, da bi se dokazali, da bi bili čitani, da bi zadržali posao. To je nešto što mislim da bi trebalo regulisati posebnim i novim propisima. Kakvim? Pa nisam nadležna da predlažem... Krivičnim, kao što neki misle, pa treba zatvarati novinare ili kažnjavati novčano. Kad kažem propise, mislim na zakonodavnu oblast. Znači, nisam mislila ni na kakve pretnje, ali jednostavno treba zaštititi i one druge novinare koji nisu tabloidni, koji gledaju da građane informišu, da im iznesu neku istinu. I mislim da u tom smislu treba doneti neke propise, nikako u smislu nekog obračuna sa novinarima drugih listova, ali jednostavno propise koji bi uredili to tržište. A treba li zaštititi građane od novinara? Pa, ponekad ti propisi bi zaštitili i građane od dezinformacija, neistina, onih najgorih produkata žute štampe koja može da bude vrlo često i korisna. Znači, samo treba urediti tu oblast. Dakle, ne može svašta se pojavi i svako da se pljune, po meni. Nisam nikad pokušala niti razmišljala da pređeš malo elektronske medije? Ja sam radila na Radio Beogradu prvi godina svoje karijere, 3 godine na 202, to mi je jako drago, nešto malo na 3. kanalu, a radila sam i na TV Politici, imala sam seriju razgovora sa poslanicima o tome kako se poslanici, da li se druže u vreme zaoštrene 2000. godine. Ja sam pravila seriju o tome da li postoji mogućnost saradnje među poslanicima, da li se druže posle skupštine, gde izlaze i tako. To je bila jedna onako malo popularna i zanimljiva serija. I kako se iskustva?
Pa dobro, meni televizija, kako da kažem, svi su mi rekli leži, kažu da sam televizična i to, ali ja sam se opredelila za politiku smatrajući da je to institucija našeg novinarstva, naše novinske tradicije i to je tačno bez obzira šta se sve dešavalo. Politika imala strašne godine, imala lepe godine, imala nezahvalne godine. Međutim, ipak je politika osnivač, da tako kažem, našeg novinarstva, neke škole koja se, nažalost, poslednje godine poprilično zagubila. Ja bih voljela da se ona vrati i da svaki novinar politike zaista može da stane iza svog teksta kao kompetentan. Da to mogu i mlade generacije, oni koji dolaze, da ima ko da ih nauči. Ja bih to zaista voljela. Ali bilo je raznih događanja, bilo je vreme i uklanjanja dobrih novinara, bilo je vreme i uklanjanja kvalitetnih novinara. Šta reći, ne želim sada da po imenice pominjem i otpuštene i oterane, ali ne bih voljela da se ta praksa ponovi u listu politika. Miro, hvala na razgovoru. Našim gledocima preporučujemo da i dalje čitaju Mirine tekstove, naročito one u dodatku o putovanjima. To je stvarno njen postalo zaštitni znak i Miri želim da još mnogo putuje i da se vidimo ponovo kad bude izašla neka nova knjiga. Hvala, ja bih htjela da kažem naročito one sa reka, iz pećina, iz crkava i šuma Srbije. Prijetno. Prijetno.